Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Mačak, šta misliš o nosorogu kao domaći život? A šta misliš da uzme medu kao kručnog ljubimca? A liju? Pa dobro bre, macane, ovo će da traje 100 godina. Ja ako do sutra ne nađem kručnog ljubimca, mama će da odustane. Ajmo mi kod drugara iz vrtića Mačak Garfit, možda će oni da mi pomognu. Ajmo! Lisice na tavanu. Pa gdje je ovaj mačor što me je prešao, rekao mi da lisica nije kućni ljubimac? Samo ti kažem, mačor je skroz u pravu, pa lisica jeste pred divan životinje. Pa dobro, ko je onda meto tu na tavan? Toco, pošto vidjeti škola nešto ne ide, preporučujte da sedneš i da gledaš drugari iz vrtića Mačak Garfit kako rade ovu vežbu. Ajde drugari, da vidim ja. Ajde, ja drugari, da vidim. Ajde. Mi ćemo lukave lisice. Preko merdivina idemo, uzimamo jednu lopticu i vraćamo je nazad svoju kolonu. Da li smo spremni? Stanemo ovako, pa se pomeramo u stranu, tako će lisica da ide preko merdivina. Noge su nazad, spuštamo se sa tavana. Noge idu, pa onda ruke. Ajmo, kreni. Vaso, voliš muziku baš kao Milena, a posebno voliš da si zvezda sportskih terena. E, pošto voliš ti to, ti lepo izdeli drugarima iz vrtića Mačak Garfit vodicu, a ja odoh dalje. Odoh! Toliko sam srećan, koni, morski poni, zato što voliš školu i znaš svašta nešto. I kad nam sastavljaš pitanja, tebi nije teško. E, hvala ti za pitanjca. Hvala ti. Drugari, da li ste spremni za današnju igru? Da. Pitalice, zdrave mozgalice. Ste spremni? A naši takmičari su Aleksija, Nikola, Staša i Nina. Prvo pitanje.
poznata poslovica kaže, čistoća je pola, pod jedan, šolja mleka, pod dva, tanjera pasulja, pod tri, flaše pivca, ili je čistoća pola zdravlja. 3-4 sad. Izvoli, Nikola. Pola zdravlja. Apsolutno tačan odgovor. Dobio si jednu pomoranđu. Drugo pitanje. Jedna vrsta paprike zove se pod jedan šilja, pod dva miki, pod tri paja ili pod četiri pepa. 3-4 sad. Kaži, Aleksija, kako se zove jedna vrsta paprike? Pod jedan. Apsolutno. Vrsta paprike se zove šilja. Izvoli, dobila si jednu krušku. Treće pitanje. Protiv virusa se borimo tako što? Pod jedan, zveknemo mu dve šljage. Pod dva, tužimo ga babi i dedi. Pod tri, prijavim policiji. Ili pod četiri, protiv virusa se borimo jakim imunitetom, odnosno pravilnom ishranom sa puno vitamina. 3-4 sad. 4. Bravo, Staša. Borimo se pravilnom ishranom i koja je puna vitamina. I zato, evo tebi jedan ananas, jel može? Četvrto pitanje. Želudac je organ koji nam služi pod jedan, za varenje hrane. Pod dva, za razmišljanje. Pod tri, za smejanje. Ili pod četiri, za pevanje iz stomaka. Zašto nam služi želudac? 3-4 sad. Za varenje. Tako je, Lenka, odgovor je tačan. Želudac služi za varenje hrane. Izvoli. Peto pitanje. Kada smo na pregledu kod stomatologa, potrebno je da pod jedan otvorimo usta, pod dva načunimo uši, pod tri izvrnemo oči ili pod četiri zavrnemo šiju. 3-4 sad. Otvorimo usta. Bravo, Nikola, odgovor je tačan i dobio si jednu jabuku. E, da bi smo imali dobre zubiće, potreba nam je kalcijum. A kalcijum ima gde? U mlekcu. I zato je tu Čoko Fleka da vam podeli čokoladna mleka od naših drugara iz Mlekare Granice. To su čokoladna mleka koji su u većem pakovanju i sastoje se samo od mlekca i čokolade. Pobednik današnjeg kviza Pitalica zdravih mozgalica je Nikola. Jedan veliki aplauz za Niđu. Niđo, a ti si od naših drugara iz Vode, Vode, Vodice, Morske avanturice, dobio paket. Šta sve tu ima? Vidi bre, između ostalog je tu neka majica. Vidi kako je lepa. A ima tu svašta nešto. Izvoli. A od naših drugara iz Vode, Vode, Vodice si dobio i paket vodica sa svim junacima. Izvoli. Drugari, a mi idemo dalje. Pa šta hoćeš da mi kažeš da zoološki vrt nije mesto za životinje u kojoj ću da nađe kao kućnog ljubimca? Pa zašto nije? A, njima treba posebno mesto za stanovanje. Oni dolaze iz raznih krajeva sveta, treba im posebna hrana, posebna temperatura, a neke od njih su i opasne za ljude. Pa dobro, šta mi ti predlažeš onda? Hoćeš da me odvedeš na mesto gde mogu da nađem kućnog ljubimca? Pa dobro, što mi to nisi rekao do sad, mačoru jedan, ja se izlovim po ovom zoološkom vrtu. Pa što mi nisi rekao? Ajde, odvedi me da nađe kućnog ljubimca, a ne da ga tražim ovde. Ti stvarno nisi normalan. Peđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, Voda, Vodica, Morska avanturica.